Dimljeni šaran, potočna pastrmka, sarma od ribe i još mnogo specifičnih ukusa u jedinstvenoj novosadskoj ribljoj pečenjari Harpun. Iako je danas poslednji dan posta koji je trajao 40 dana, u ovom restoranu kažu da nemaju osetan pad mušterija bez obzira na post. Prodaje ide kao svake godine na današnji dan. Svake godine imamo i nove mušterije i svake godine se malo pojača posto. Mi smo se spremili, gosti dolaze. Nadamo se da ćemo da opravdamo njihovo očekivanje. Za ljudsko zdravlje dobro je ono što ga krepi, neguje, hrani jače i podiže zadovoljstvo življenja. Nažalost, savremen način života uglavnom čini suprotno. Ovde za ručak možete uloviti morsku i rečnu ribu pečenu na žaru. Najviše se prodaje pastrmka, mi prodajemo dosta i morske ribe. Ono što je specifično kod nas, ribu spremamo na žaru. Tako da riba uvek miriše na vrstu koje jeste, znači nema mešanja mirisa morske i rečne ribe kao kada se radi ulj. Novosađani uzimaju i dosta morske ribe, ali opet pastrmka, skuša, novo što smo ubacili ove godine je sarma od dimljenog šarana i evo, gosti su oduševljeni. Prvi put smo je ubacili probno pre dve godine. Prošle godine zbog korone nismo uspeli to da odradimo, ove godine smo se spremili i ide jako dobro. Unos ribe utiče na rad jetre, mozga, pa čak i na proces spavanja. Konzumiranje ribe je povezano sa manjim rizikom od fatalnih i koronarnih bolesti srca. Mnoge domaćice se pitaju kako da neutrališu miris ribe u kući nakon njene pripreme. Možda ipak najbolje rešenje da ribu umesto vas pripreme majstori iz Harpuna.